Ja volim lizalicu. I ja, posebno kad ih je 10. Oho, što ste dobili tako malo? Gledajte koliko je kod mene. Wednesday, ti počinješ, hajde. Kako skinuti ovaj omot? Skidaj se. Marš odavde. Hoćete mi pomoći? Ne mogu ni ja. Mike, hoćeš joj pomoći? Hajde. Lako. Ne, drugi put. Izvini, Wednesday, ne možemo ništa. Stvar, dođi. Reši to, molim te. Bravo. Dalje ću sama. O, da, to je bilo ukusno. Dakle, ja sam završila. Ko je sledeći? Sad sam ja na redu, konačno. Wow, ove lizalice su tako slatke. Imam jednu genijalnu ideju. Sad ću da vam pokažem. Stavit ću lizalicu u kesu, a zatim izlupati. Mike, šta ti je? Je li to neki novi lifehack? Tako je, bako. Napravio sam slatke mrvice. O, da. A sad ću močiti moju lizalicu ove mrve. Pogledajte, tako je postalo još ukusnije. Oduševljen sam. A sad ću pojesti ove mrve. O, da. Blago meni. Oh my god! Bako, hajde, sad ti šta sediš? Da, upravo si, unuče. Ali odakle početi? Šta je? Šta će ti, usisivač? Joj! Kakvu smešnu frizuru ima baka. Izvinjavam se. Ne smete se šaliti sa bakom. To nije lepo. Ali samo sam hteo da ti pomognem. Eto vidi. Jo, šta je to bilo? Nikakvog smeća ovde. Izvinjavam se, nisam hteo. Hvala, unuče. Lizalica je baš ukusna. Treba probati ostale. O, da. Stavit ću u usta što više lizalica. Hoću ja. Ti si već pojeo svoje. Sad je vreme da baka proba svoje divne lizalice. Izgleda da su mi se zaglavile ustima. Mike, pomozi mi brže, molim te. Preklinjam te. Ne ljuti se. Hajde, sad ću. Ups, izgleda da sam preterao. Oh my god. Tako je, a vilica mi još treba. Sve u redu. Ješću po jednu lizalicu. Baš su ukusne. Da, poješću svaku. I posljednja. Bravo, bako. Svaka ti čast. Da, možemo ići dalje. Šta, samo jedno kukuruzno zrno? Je li to neka šala? Opa, a baka ima 7, 8, 9, 10 zrna. Jao, mamice. Da, kod mene je prava porcija. Stani, Mike. Čekaj, imamo red. Ups, zaboravio sam, izvinite. Prvo Wednesday. Dobro. Jao, ne mogu zagristi ovo zrno. Baš je tvrdo. Jao, šta to radiš, draga? Mamice. To je vatra. Šta će ti? Želim da ugrejem zrno. Eto, napravila sam kokicu. Divno. Sad ću je probati. Gasim vatru. Bako, to nije bilo obavezno. Samo sam se brinula o tebi. Hajde, sad je vaš red. Gde je moja pegla? Kako sam lepa. Jo, izgleda da je pegla vruća. Znači mogu početi da pravim kokice.
Da, tako je. Treba malo sačekati. A gledajte, sada mogu probati svoje ukusne vruće kokice. Baš su lepe. O, super, bako. To je to, završila sam. Hajde, sad ti. Dobro, i ja imam ideju kako brzo spremiti kokice. Oh my. Tačnije, imam specijalni aparat za kokice. Da, sipat ću sva zrna unutra. I sad čekati. O, da, gledajte koliko kokica imam. O, baš su ukusne, to je divno. Sipat ću sve. A ne, Mike, ne radi to. A nemoj sipati sve. Aparat će se slomiti. Ma daj, bako. Jao, izgleda da si bila u pravu. Ajoj, mamice. Napravio si nam vatromet od kokica. Ali pogledajte koliko kokica sada imamo. Poslužite se, tu će biti dovoljno za sve. Prestani. O, je li to žvaka? Jedna žvaka je dobro, a 10 još bolje. Oho, jeste nekad vidjeli toliku kulu od žvaka? Ne mogu da verujem. Mako, počni brže. Hajde, gladna sam. Da, samo da otvorim pakovanje. O, kako lepa žvakica. Sviđa mi se. Wednesday, možeš početi da jedeš. Ne, vi još niste završili. Jao da, nisam primetila. Eto. A sada gledajte, baka će naduvati balon. I... ups. Žao mi je. Hajde, završila sam. Prvo ću otvoriti svako pakovanje. Da, tako je. A sad ću napraviti jednu veliku žvaku. Razvaljati je. I napraviti nudle. A gledajte kako sladak aparat imam za to. Odlično. A sada ubacujem. I okrećem ručicu. O da, odlično mi ide. Wow, gledaj, Mike. Vidi kako je dobro smislilo Wednesday. Svaka joj čast. I krava je baš smiješna. To je to. Moja slatka pasta je spremna. I jedva čekam da je probam. O da, to je zaista slatko. Wow. Nisam ni samo očekivala da će ispasti tako ukusno. Sviđa mi se. Da, sad je more da jedem žvaku. Jao. Moja kula je pala. Kakva šteta. Ali nema veze. Jedva čekam da probam. Wow, to je zaista ukusno. A sad ću napraviti balon. Gledajte. O da, baš je dobar. Ali treba napraviti još veći. Da, drugi, treći. Cool, mogu se igrati sa njima. O, Mike, svaka ti čast. Da, bako. I dobio sam super ideju. Od ovih balona mogu napraviti kulu. Mada kakvu kulu? Celu kuću od žvaka. Da, odlično mi ide. Tako, još malo. I gotovo. Šta? Jao, izgleda da polećem. U pomoć! Šta ste dobile u prvom krugu? O, pa to je WC šolja sa bombonama. Super. A šta kod Britney? To je srednja WC šolja sa bombonama. Odlično. Ima ih tamo baš mnogo. Wow. A kod Nicole je ogromna WC šolja sa bombonama. A onda ću ja biti prva. Hvala, druže, na prijatnom razgovoru, ali moram da probam bombone. Da vidimo. Nikad nisam jela bombone iz WC šolje. Baš su ukusne. Ali nešto nije u redu. Monika, tvoje usne, one su postale šarene. Nevjerovatno. Onda je sada red na Britney. Interesantno, kako ćeš pojesti toliko bombona?
Da li će sve to stati u tebe? Ovdje ih ima tako mnogo. Naravno. Ali za početak ću rasporediti sve bombone po bojama. Saću. Aha, počinjem. Žute ovdje, crvene ovdje, zelene ovdje i tako dalje. Devojke, skoro sam završila, sačekajte. Ne smetajte mi. Gotovo. Napravila sam staze od bombona, a sad ću pojesti svaku stazu uz pomoć slamčice. Da probam. Super! Ovo nije samo ukusno, već i zabavno. Pitam se šta će biti sa Britney posle takve degustacije. Wow, tvoje odjeće i kosa, one su promenile boju. Prelepo, kosa ti sada crvena. Hajde dalje. Šta te sada čeka? Da vidimo. Opa, nešto se dešava. Šta? Zelena kosa? To je preslatko. Okej, idemo dalje. Nastavit ću da jedem. Ja sam baš gladna. Voljela bih da probam, ali Britney je već sve pojela. Šta je bilo? Ova odeća mi se još više sviđa. Izgledam super. Ajde, Nikol, sad si ti na redu. Da, vrlo rado. A šta je bilo? Ne, devojke, neću vam ništa dati. Hoću sve sama da pojedem. A vi ste svoju porciju već pojele? Pustite sad mene da uživam. Prelepo. Ja nešto osjećam. Tako si smiješna. Pogledaj, postala si klovn. Šta? Koji klovn? Kakva noćna mora. Zaista ličim na klovna. Kako je to moguće? Ne, uopšte mi ne stoji ovaj izgled. A šta je ovaj put? To je krofna sa brokolijem. Od Britney je srednja krofna. A Monika je dobila ogromnu. Niko ne voli krofne sa brokolijem, ali Nikol želi da proba prva. Hajde da vidimo šta će biti od toga. Dobro, jako se plašim. Mora da je to odvratno. Ali dobro, što sam barem dobila malu krofnu. Uj, povraća mi se. Nikol, ti si smrdljivica. Sad je red na Britney. Hajde, probaj. Biće teže, ali joj je pala na pamet neka ideja. Čekaj, ne, to je loša ideja, Britney. Treba da pojedeš to, a ne da baciš. To je protiv pravila. Dobro, sad ću probati. Ali ona tako odvratno izgleda. Imam ideju. Dodat ću slatke konfete na svoju krofnu. Da, ona će odmah postati ukusnija. Odlično mi ide. Oho, Britney. Čini nam se da si malo preterala. Ovdje se čak ni krofne ne vidi, a samo konfete. Nadam se da će tako postati ukusnije. Sad ćemo da vidimo. Pa, kakav je ukus? Izgleda da konfete nisu pomogli. Dobro, brzo beži u WC dok nije kasno. Kako mi je loše. Ko je smislio ovu užasnu krofnu sa brokolijem? Zamučilo mi se od nje. Kako odvratno. Prošlo je. Sad mi je bolje. Pustit ću vodu i vraćam se nazad kod devojka. Završila sam. Ko je sljedeći? Monika, hajde. Ne. Kako strašno. Devojke, ja ne želim. To je tako odvratno. Devojke, hajde da podržimo Moniku. Ona još ne zna šta čeka. Potrebna joj je vaša podrška. Hajde, Monika, možeš ti to? To je užasno, uopšte nije ukusno. Kako da uradim to? Dobro. Skupit ću svu snagu i hrabrost. Ješću po komad. Da, malo po malo. Tako ću i pojesti do kraja. Još malo, devojke. Ja sam to uradila, pojela sam sve do kraja. Ali sad mi je loše. Povraća mi se. Šta da radim? Ja imam ideju.
Hajde da ti zalepim usta. Tako će biti bolje. Eto, to je već druga stvar. O ne, Monika je pozelenela. I muko je. Fuj, sad smo u nekoj smuzi. Kako odvratno, sva sam prljava. Gde je Monika? Pa to i jeste ona. Ona je pukla. Kako da je vratimo? Sada imate kolu, a Britney ima tako malecnu kolu. Monika je dobila srednju veličinu, super. Ali Nicole imala najviše sreće. To je ogromna flaša kole. Onda hajde da počnemo. A Britney počinje. Ona ima najmanju flašicu. Okej, hajde. Ona je tako malecna. Probat ću je. Pa to je čokoladna flašica. Interesantno, šta je unutra? Unutra je žele meda. Zamislite? Sad ću ga probati. To je prelepo. Šteta što je samo jedan. Eto, sve sam pala. To je bilo prelepo. Nicole, vidi, tamo je zmaj. Super, uspela, sad ću probati. Hej, skloni se od moje kole. Bebe, Monika, što se smeješ? Sad si ti na redu? Da, a vrlo rado ću probati svoju kolu. O, da. To je divno. O, šta je unutra? Pogledajte. Jel vidite? Unutra žele. Devojke, jeste vidjeli? Ne dirajte rukama. Kola je samo moja. O, da. To je jako slatko. Oduševljena sam. Ej, vidi! Na medeni žele su došle pčele. Monika, vidi! Šta? Pomoć! Šta? Odnele su moju kolu. Kakav užas. Dobro, sad sam ja na redu. Ja imam najveću flašu. Baš me zanima šta će biti unutra. Moram da vidim. Hajde. Lakše će biti da je razbijem. Wow, unutra je labubu. Neverovatno, to je pravi labubu. Blago meni. Mogu ga staviti na moju torbicu. O, divno. Izgleda prelepo. Okej. Sada mogu pojesti čokoladu. A dok je Nicole zauzeta čokoladom, ja ću uzeti njenog labubu. On je tako lijep. Hoću da se igram sa njim. Ej, ne diraj, Monika. Ja se igram sa njim. Daj mi. Ali hoću ja, daj. Šta smo uradili? Odcepali smo ga. Hajde brzo da ga popravimo. Šta da radim? Imam ideju. Treba mi selotejp. Nadam se da Nicole ništa neće primetiti. Iako je selotejp trebalo izabrati u boje labubu. Dobro. Hajde da ga vratimo na njenu torbicu. Nadam se da Nicole neće ništa vidjeti. Još malo. Da, pojela sam svu čokoladu. Da vidimo kako je moj labubu. Šta? Šta mu je? On je uništen. Jeste to vi uradile? Ko vam je dozvolio da dirate moju igračku? Dođite ovamo. Opa, sada imate slatku pastu za zube i četkicu. Tako je malo. A Nicole ima srednju porciju, a nije loše. A šta je kod Monike? O, neverovatno. Ogromna pasta za zube. O, kakvo je ovo dugme? Interesantno. Da, i meni interesantno. Sad ću da pritisnem. Ne, ja počinjam samo posle mene. Dakle, probat ću. I sedit ću malo žvake na četkicu. Aha, tako je. I opraću zube. Kako je ovo cool. I ukusno. Pa to je stvarno žvaka, zamislite. Sad ću napraviti balon. Eto, uspjela. Cool. Čekajte, unutra ima nešto. Hajde da vidimo. Oho, ovo je dugme da zapratite naš kanal. A brzo subscribeujte i ne zaboravite da uključite zvonce. Sa nama je uvek zabavno. Okej, sad je red na Nicole.
Hajde, otvorit ću pastu i sedit ću malo na četkicu. O, da, boja je prelepa. I miriše ukusno. Da, probam. O, da, to je stvarno žvaka. Sad ću napraviti balon. Ispalo sjajno. Neka leti. Baš je cool. Ups. Kako mi je pravo u lice, užas. Sad imam masku od žvake na licu. Odvratno. Prestanite da se smete. Hajde, Monika, sad ti. Odlično. Mogu da pritisnem dugme. Da vidimo. Oho, kakva ogromna četka. Dobro, vraćam vam dugme. Super. Onda ću sada da iscedim pastu na četku. Podižem i... Wow, nevjerovatno. Devojke, da li vidite ovo? Jedva čekam da probam. Nikad nisam imala tako veliku hranu. O, da, to je jako zabavno. A sad ću oprati zube. Jo, Monika, koliko pene? Tvoje zubi će sada biti tako beli? Ups, četka se zalepila za moje lice. Šta da radim? Devojke, treba mi pomoć. Aha, sad ćemo da povučemo i... Hajde! Monika, kako si? Sva sam lepljiva. Fuj, kakav užas. Moram sve to da skinem. Ups, pa mi nismo krive za to.